parking mesta su problem u svim velikim gradovima, problem su i u Beogradu. Garaža ovde u Vlajkovićoj sa 284 mesta će značajno da rastereti ovaj centar grada. Pored je ovde rekonstrukcija trga Nikole Pašića. U nekom prvobitnom predlogu od pre par godine je bilo da se ukida ova fontana. Naravno da je fontana postala simbol ovog trga i da je nećemo ukidati. Projekat je gotov, građevinsku dozvolu smo dobili. I za jedno i za drugo sve je potpuno spremno što se tiče trga Nikole Pašića. Čim prođe zima, krećemo u te radove. Ovaj ovde potez u samom centru grada će da dobije onaj izgled kakav stvarno mislim da zaslužuje i kakav treba da ima.